Kako sam ti kvala tače? Navikao si. Prijetno. Hvala ljubavi. Sad si kao fijel. Pa takav. Do sad nisi bio. Pa ne mogu pred debilima biti takav. Ne može biti fin. Mogu. Pa što nisi? Zar je bitno ko je tu? Bitno, a kad ti debil prema meni? Na samom možeš biti debil. Ljudima ne možeš. Vidiš meni u Gorana, na primjer, kao neki, ja ne znam kako tu je, rekla mi matora. Vidio sam svi noć. Ne mogu pijem noć u Goranu. Rekla mi matora da nikad nije upoznala osobu koja voli više Goranu od mene. Više voliš Red Bull ili Goranu? Ne, podnosim Red Bull. Mm? Ne volim Red Bull. Gde energetski, koji je ti najbolji? Gorana. Ti nisi normalno. Meni nije nešto posebno. Red Bull ne volim, zato što ima problem. Čim popijem, srce kreće jako da mu je dobro. Ja na momačkoj popio dva i zaspao. E, kamo lepe sreće da si zaspao. No, Starko. A još je? Imao bi ja komentar na to, ali ajde. Neću da počnemo od ranog jutra. Evo istina. Juče smo se oženili. Sad sam ti žena. Je tako? Da. Dobro. Vodi računa šta radiš. Što si jebo, jebo si. Dobro se ovdje to sliče. Kada, šta radim sam s pravom četom? Skupim pravom ruke. Naravno, što sam.